Reicht habt ihr was? Ciao, tata. Gdje smo ovo došli? Gdje smo došli? Water park. Bazin. Je li ovo water park? Tamo reci, vidi vode tamo. Evo, sjeli smo malo da ručamo. Odmaramo. Fino nam je, jel da? Fino mi. Reci, fino nam je, kupamo se. Jel sad ručaš? Ručaš. Šta jediš? Šta jediš? Šta ručaš? Sandvič. Sandvič. Može li taj uzeti čivalić? Please. Čivalić, please. A može bananu? Može bananu? Ne može, ni bananu ćeš posle pojesti. Kasnije, kad krenemo kući. Ovdan, bravo, Megi. Nije to tvoje, to je moje. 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 I ciganko jedna. Ti si jedna ciganka, je. Kapiš? Kapiš, Megi? E, Megi, kapiš, mali miš? Kapiš, mali miš? E, važi, važi, vidimo se na plaži. E, Megi, Megi, šta ti radiš? Hoćeš mi dat žvaku jednu? Hoćeš vode još malo da popiješ prije žvake? Sad čekaj dok pojedem, reci. Reci joj. Sad čekaj dok pojedem, reci joj. Ko je zatvorio tu flašu? Sto ti? Megi, ja? Ohohoho! Oh. E, Megi! E, what's your name? My name Mama! Bravo! My name is Tata! Tata Mata. How old are you? Two. Hey, Tata Mata. Oče i mama, aj reći čao, idemo se kupat. Hoćemo se ići kupat. Maš, bye bye. Bye bye.